I pozdravljam ljudima, vidjenj, i ja sam Luka, što ste danas? Danas igramo Gravity na Hide MC-u, ljudi. Znači, ovo je nova mini igra koju do sada nismo snimili na ovom kanalu. U stvari, igra nije nova, ali je ja do sada nikada nisam snimao. Znači, u čemu je fora? Možemo da skačemo ovde, cool. Znači, fora u tome da padnete u vodu i to je bukvalno to. Znači, padate sa neke visine, treba da pogodite vodu i to je to. Znači, ovo možda nekada bude nevjerovatno iritantno i teško. Samo sekund, vidimo šta ovde treba tačno da uradimo. Samo da imamo. Znači, vjerovatno treba da izbegnemo ovaj kao zeleni deo i da skočimo ovde dole u vodu. Ali gde se nalazi portal? Ok, tu je, cool. Ja do sada nisam ovo, igrao sam nekoliko gameova malo pre, ali bukvalno sam odigrao samo dva gamea, tako da nemam pojma kako su raspoređeni blokovi na nekim mapama. Ovde ima i voda i lava, omg, ovo će biti teško, ljudi. Ovo će biti neverovatno teško. Ne, failovat ću, uspeo sam, what the fuck, gde se nalazi portal, samo mi to reci. Treba mi tu je. Ponekada se ovako, ljudi, sakrije portal, znači bukvalno ne možete ga naći, čak morate da radite i parkour do portala. Onako kad pređete level, budete srećni zato što ste ga prešli i onda server kaže nope, ti nećeš preći današnji level. Oh, treba ovdje da pređemo kroz sredinu, znači level kaže nope, ti današnji level nema šanse da pređeš, nego ćeš da čekaš i da uradiš parkour. What, šta treba da uradim ovdje? Ok, pokušat ćemo da idemo ovako skroz tamo sa strane. Nope, nema šanse da ovo uspemo. Ili možda ima, what the fuck, ljudi. Da li možemo mi nekako da se spustimo tamo napred? Ok, ako bi nastavio ovako da hodam napred i pao dole, ok, uspio sam, fuck, ovo je bilo jako blizu. Ok, ako krenemo ovako napred idemo, dobro, idemo ka dole, omg, kakav je ovo blok ovde? Zašto je ovaj blok ovde? Poslije, znači treba njega da izbjegnemo, ah, ok, sad ću uzbiti 100%, treba samo ovako malo dole da gledam i samo mi reci, jeste vidjeli koliko smo blizu bili ka vodi? Ok, sada moramo da uspijemo. Sada ako ne uspijem, nikad neće. Omg, ok, moramo još jednom da pokušamo. Ako sad ne uspijem, znači više neće ni da pokušavam. Yes, ok, to je to. Nice. Nekoliko ljudi je već prešlo, dvojice su prešli. Ja se nadam da sam negde u blizini prelaženja ovog nivoa. Ok, silazimo se ovako do... Omg, ovo je jako iritantno. Samo treba da se spustim dole i to je bukvalno to. Samo me pusti da se spustim. Oh, omg, ima ovdje baš puno blokova koje treba da izbjegavate, znači to je jedini problem ovdje. I ok, uspio sam, nice, cool. I imam šanse da budem peti ako je ovo posljednji level za danas. Please mi reci da sam peti, yes, ok ljudi, uspili smo da budemo peti u današnjem Gravity gameu. Ovo je bilo stvarno nevjerovatno, mnogo mi se sviđa ovaj minigame. Ajmo sad, ovo je naš game, ljudi, znači ovo ćemo da pređemo, da budemo prvi, možda čak i drugi, ko zna. Sam u snu, ok, nema veze ljudi. Bar ćemo pokušati da uđemo u prvih pet, ko zna, uspio sam da uđemo prvom gameu koji smo danas snimili u prvih pet, ali da li ćemo sada uspjeti, nemam pojma. Kao što vidite, ja sam se bukvalno naciljao da tačno padnem sada u vodu, samo sekund da vidimo da li će nas neki blok ovdje sprečiti. Čini mi se da smo sada baš onako iznad vode i samo treba da sačekam da se otvori ovo i da je to to, da jednostavno silazimo, da, okej. Ovo nije uopšte bilo teško, znači samo treba da skočim tu dole i u vodi smo, cool, samo da nađemo portal, to je to, da li hoće da budem prvi, hoće da budem prvi, ah, fuck, nisam bio prvi, bio sam drugi. Ok, da imamo šta imamo ovde dole, znači ovde dole imamo jedan level, naravno, i u tom levelu se nalazi dole voda, kao i u svakom ostalom, tu smo, ok, da li sam ja prvi koji je prešao ovo, hajde, please mi reci da sam prvi, ok, prvi sam, cool, idemo dalje, znači idemo dalje, Dex ima potencijala da bude prvi, sići ćemo ovde dole, skačemo tu i tamo, je li ono voda, ili mi se čini, ili ono voda, jep. Vo, čekaj, šta, kako sam uspeo sada ovo da... Omg, uspeo sam da failujem na najgori način. Sad, ko zna da li ću ikada uspeti ponovo da pređem ovo. Izgleda mi kao da je teško, možda čak i nije, možda sam ja samo... Ok, prešli smo ovo, nije bilo teško, cool, imamo ovog lika iza nas, samo da vidimo koji smo. Koji smo, da li nam piše koji smo, još uvek ne. Ali, omg, ovo će da bude nevjerovatno teško. Čini mi se da ovo će da bude žestoko teško. Imam osjećaj kao da ću da se triggerujem sada nevjerovatno, onako najjače moguće, kao što nikad u životu nisam. Ok, znači samo treba da siđemo dole. Ovaj bedrock, znači ovaj bedrock nas jako živcira sve ovde. Prešao sam, yes, ok, cool. Koji je ovo bio, je li ovo treći level? Čini mi se, u stvari nije level, nego ne znam kako ovo da zovem. Zvaćemo ga level. Ok, spuštamo se dole. Dole nema vode, znači bukvalno ne vidim vodu. Ne znam gde bi voda trebala biti. Je li ovo voda? Da, jeste, ok. E, mogu biti drugi, mogu biti drugi. Fuck, ok ljudi.
Jesam, yes, okej, okay, uspio sam, cool. Znači, u ovom gejmu smo uspjeli da budemo drugi. Imao sam sreće zato što sam bio baš brz i uspio sam da što manje puta failujem. Ne znam da li nam piše negde koliko smo puta izgubili život, ali 100% nisam mnogo puta jer se stvarno sećam onako da sam umro samo nekoliko puta na početku. I to na glupim greškama, onako bukvalno padne na blok na koji ne bi trebao pasti. Možda sam čak mogao uzeti i to prvo mesto, ali nema veze. Ok, tu smo u novom gejmu, ne znam kako se zovem ove mape, ali kao što vidite možete da votujete, ja bukvalno ne znam ni jedna mapa kako izgleda niti kako se zove. Znači odigrao sam možda nekoliko gejmova kao što sam rekao na početku klipa, ali možemo ovdje da vidimo kako izgleda mapa pre nego što počnemo. Znači samo ću da idem ovdje da izbjegnemo ovaj beli deo, samo ćemo da skačemo ovdje ka dole i onda tamo ispod imamo neki rozi, šta bi onda trebalo da bude kao neka planeta, vidjet ćemo šta je to. Ali prvo ćemo da sačekamo da počne game i samo treba da skočimo ovdje ka dole, znači idemo tu, ok, mogu samo da se držim ovdje ka ovom, znači bukvalno treba samo da se držite ka ivici i to je to, prelazite level bez problema. Ok, nađemo portal, tamo je portal, samo da imamo one like, vjerovatno prvi koji je prešao ovaj level, mi smo vjerovatno drugi, nadam se. Gledaj sad kad ja dođem ovdje ima 20 ljudi, ok, nema baš toliko mnogo ljudi ovdje, ali nije ni da ih nema. O, oh my god, pao sam na najgori mogući način, ok, hajde da pokušamo da zaobiđemo ovo. Mislim da je ovaj tu krug sa razlogom da moramo kroz krug da prođemo. What? De, what? Što treba da uradim? Gde je voda uopšte? Nisam siguran da vidim ovdje dole vodu, ali mislim kada bi povećao malo, samo sekund, imam ideju, ako bi povećao ovaj render distance i ako bi pogledao dole, mislim da bi mogao čak i da vidim vodu odavde. Znači tamo imamo neke plave blokove i čini mi se da je voda skroz tamo negdje dole. Ok, vidjet ćemo ako je ovo voda, čini mi se da je ovo blok lapisa, da, definitivno je to blok lapisa, omg. Ovaj level će malo da me iživcira na početku, ali kasnije ćemo ga verovatno preći, please, samo da nađemo vodu. Meni je bukvalno potrebno samo da nađem vodu. I to je to. Ok, video sam je. Znači, na svakoj ivici ima po jedna voda. Ok, cool. Znači, tamo je voda kao što vidite. Samo treba da padnemo ovako dole. I tu smo u vodi, cool. Gde je sada portal? Zanima me tačno gde je portal. Ovdje. Ovaj lik se malo zeznuo. Otišao je na pogrešnu stranu. Tu smo. Cool. Da li sam jedini ovdje? Nisam. Uvijek pomislim da sam jedini onda skontam da ima previše ljudi u blizini. Omg, pao sam. Ok, idemo ovako kad dole. Ponovo sam pao. Zašto ovako padnem na loše načine? Znači, treba... Omg, ljudi. Ok, idemo ovako sa strane. What? Ja ću se triggerovati. Ne želim da se triggerujem na klipu, to je... Ja sam jako loš kad se triggerujem. Ok, silazim ovdje dole i padam ponovo na isti fucking blok. Jel mogu... Ok. Treba samo da nešto uradim, a to nešto jeste da se ubijem. U stvarnom životu. Ok, idemo ovako dole. Silazim tu, skačem ovdje i ponovo sam umro. Gde treba uopšte da idem? Da li je moguće nekako da izbjegnem ovaj retardirani mač? Ok, ako bi skočio ovako tu, nikad ovo nisam probao. O, živ sam. Kako sam uspio ovo da preživim, nije mi jasno. Ok, mislim da je to fora. Mislim da je fora ovako da se spustimo ovdje dole. I onda tu, da, definitivno je to fora. Znači treba ovako da idemo tu dole. Gde sam sad udario? Ok, nemam pojma. Znači treba ovako tu da idemo dole, ovdje da idemo dole i... Znači ja ne kontam šta treba tačno da uradim. Nisam siguran šta bismo trebali da uradimo ovdje. Ok, da vidimo. Ovdje imamo neke blokove stakla. Ako skočim na ovaj blok, ostaću živ. Ako pogledam dole, vidimo nešto i onda umremo. Dobro, cool, odlično. Stvarno odlično, savršeno je ovo bilo. Omg, mislio sam da sam sada završio. Htio sam da kažem, blizu smo i onda sam skontao da nismo uopšte blizu. Kako su ljudi ovo prešli? Znači, meni nije jasno kako su ostali ljudi uspjeli da pređe ovaj level. Ovaj level je nemoguć, ali ono, bukvalno nemoguće. Ok, ako bi došli ovdje dole i pogledali tu, vidjeli bismo neke stvari ovdje i ako bi skočili ovako tu, možda bi... Je li ovo voda? Ne, ovo nije voda. Fuck, ovdje je voda, znači treba da dođemo u ovaj krug. Ok, odlično, sada ću da uspem ljudi. Da li ste spremni za ovo? Da li ste spremni da Dex uspe da pređe konačno level? Znači treba tu da dođemo, treba ovdje da dođemo. I sada je ovdje negdje, zar ne? Znači tačno ovdje ispod je ona kofa sa vodom. Dobro, cool, znači ako bi došao ovdje, mislim da ću uspjeti sada da pređem ljudi. Mislim da je to to. Mislim da je ovo moment istine. Fuck ne, ipak nije. Ok. Možda i nećeš, ko zna. Dobro, ako skočiš ovdje i padneš dole, to se ništa neće desiti. Ali ako ponovo skočiš dole i... Sada vidim kako su... Kako bi trebali ovdje pređemo? Znači, trebalo bi da skočim ovdje i onda bi trebalo da padam ovako dole i na koju foru? Na ovu foru. Jel moguće... Ej, pa... Jesam ja to uspio da pređem? Uspio sam da pređem. Ne, nisam.
Ovo je bio najveći fail ikada. Idemo, ovdje je voda, ne bi trebalo biti teško, znači samo treba da se spustim. Samo sekund, vidimo da li mogu proći kroz ovaj blok. Ne, to će biti rizično. U stvari, ovdje čak ni ne mogu da prođem. Znači moramo kroz ovaj blok proći, ali kako ću se onda spustiti tamo nazad? To je pitanje. Ok, nema veze. Pokušat ćemo ovako, pa ako failujem, onda ništa, onda ćemo pokušati na neki drugi način. Znači samo treba da siđem dole i to je to. Jedan sekund i to je to. Znači počeli smo game, samo treba da dođem dole i to je to. Uspjeli smo. Nice. Jesam ja to prvi? Please mi recite jesam. Ok, jesam prvi pao, ali ovaj lik će prvi da uđe. Alex, ne. Alex, zašto si prvi ušao, Alex? Ok, silazimo dole. Gde smo sad? Gde smo trenutno? Fuck, pao sam dole. Ok, tu smo gore. Nice. Kada siđem ovdje dole, dočeka me ovo sranje ovdje i stalno se lupim na njega. Zašto? Nemam pojma. Blizu smo, blizu smo. Fuck, znači moramo da prođemo pored ovog sladoleda i onda da se spustimo ovako dole. Fuck, ne. Ok, znači idemo ovdje dole ovako. Spustimo se ovdje. Sad će onako da se triggerujem ovo žestoko. Žestoko rage game, znači ovo je nevjerovatan rage game. Ja sam očekivao da će ovo da bude ništa onako. Dex će ovo da uspije da pređe iz prve. Ali onako sam skontao kasnije da je žestoko ragey i da možete lako da se iznervirate od ovog. Samo sekund, znači ako se spustimo ovako dole, možda bi mogao da izbjegnem ove retardirane stvarčice ovdje. Samo sekund, znači da pokušamo. Pokušat ću ovdje, vidim da svi ljudi idu s ove strane i onda kada se spustimo ovdje, nope, ne uspijemo još jednom, onda ću da ripnem i da ne pokušavam više jer ću da izgubim sve živce na ovom. What? Oh my god! Ah! Ok, spustit ću se ovako tu, dolazimo tu. Please, samo mi daj da dođem ovdje, ne, nema šanse da dođemo tu. Dobro, ako se spustim ovako i ako padnem ovdje, nope, nema šanse, nema šanse. Ok, možda ćemo nekada i preći ovo, možda nekad. Možda treba ovako ovdje da se spustim. Ne, ovo je nemoguće. Možda treba ovako ovdje da se spustim. Ne, ovo je također nemoguće. Možda treba više kao ovoj strani. No, i to je nemoguće. Ok, možda treba više ovuda. I onda ovuda. I onda ovuda. I onda ovuda. I padnemo baš kad je voda bila ispred mene. Please, daj mi. Znači, daj mi moć da pređem ovaj level. Yes! Yes, boys! Ok, ne, nisam uspio da pređem. Jel moguće? Bukvalno sam prešao čim se igra završila. Ok, nema veze. Ok ljudi, to je bilo to od ovog tipa, ja sam zaživili, ako jeste obavezno ostavite like. Od ovog minigame vam se bukvalno zavrti u glavu, sad se onako čudno osjećam, ali nema veze ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!